Nažalost. Jel te bilo nekad sramota zbog nečeg što si ti uradio, mislim snimio kao neki klip, kao ja šta mi je ovo trebalo, kako će ljudi to da shvate, da li će razumeti da se šalim, ne znam i. Pošto poznat si kao neko ko, da kažem, uvijek reaguje na kritiku fanova i vrlo često si brisao neke klipove za koje ono ljudi su negativno reagovali. Da, ali uglavnom, i kad obrišem klip, obično napravim odmah sljedeći da objasnim. Znaš, bila je recimo situacija, ali opet ne mogu kažem da me sramota. Ono. Ja mislim da tu više nisu bili u pravu ti koji su kritikovali. Da, zapravo taj klip nisam ni obrisao uopšte. Ono, kad sam snimao jedan računar, klip za ovaj, računar za 1000 evra, ono, znaš, bile su ono, nisu bile najbolje komponente, najiskrenije, ali, znaš, ja sam rekao, znači, ovo nije bilo nešto što je pažljivo odabirano, nego sam otišao u prodavnicu i bukvalno kupio odmah tada sve što ima. I oni, znaš, krenuli napadaju, a, zašto si uzao ovu RAM memoriju za ovo? I, znaš, ono, fazonu, da li slušaš, rekao sam zašto, znaš, ono, tako da ono, ali opet, znaš, nije da me to sad sramota, ne znam. Mislim, da me nečega sramota, sigurno ne bi snimio klip o tome. A i kad obrišem klip, to obično bude ono u fazonu, lakše mi da obrišem, nego se svađam sa ljudima, tako da.